Ja sam razgovarao sa Markom Vidojevićem pre neki dan i upravo je to rekao. Čak i način kako deca igraju, treba da se igra na kraćem terenu, kad igraju mališani, te utakmice, rezultat nije bitan, nema bodova, nema tabele, igra se upravo tako, u jednom gradu, u drugom gradu. Ovde, kad Pitlići i Pioniri već gledaju tabele, umesto da ih treneri uče fudbalu, tek od kadeta treba na neki način praviti to rivalstvo neko. Na takav način decu usmeravamo na neku drugu stranu, a ne na konkretan rad. Mi smo organizovali turnire upravo sa tim ciljem da deca u stvari uživaju u futbolu i da na jedan prirodni njihov biološki razvoj odgovorimo futbolskom igrom, skraćivanjem terena, pa se igra futbol 8, futbol 9, futbol 7 se igra. I to mislim da je upravo i Marko i prepoznao, Marko pripada grupi mladih trenera Futbolskog saveza Srbije i Srbije i koji su prepoznali u stvari šta futbol treba da donese, koje su to promene u načinu razmišljenja. Nema rezultata u mini-maxi ligi, ne postoji rezultat, postoji samo fair play koeficijent, deca se uče fair playu i želimo da kroz jedan drugačiji pristup futbolu ta deca dođu u situaciju da se zaista ozbiljno bave futbolom i da nastave svoju futbolsku karijeru, a ne da odustanu od futbola, razočarane. Vi ste predsednik gradske fudbalske organizacije i za neki dan ćemo malo razgovarati o tome. Na kraju sve ovo se palo nekako u oči početka ovogodišnje mini maxi lige, tako da je sve ovo na neki način još jedan iskorak. Fudbalski savez grada Pirota zaista se trudi da ono malo dece koje nažalost imamo i iz godine u godinu se suočavamo sa tim demografskim problemima koji su sve izraženiji, sačuvamo da im damo jedan program, jedan sistem gde će oni se takmičiti i družiti se pre svega sa svojom decom, ali se takmičiti u znanju igranja fudbala, ne rezultatskom smislu. Okupili smo ponovo ove godine ekipe iz Pirotskog okruga, iz Dimitrovgrada, Babušnice i Bele Palanke. Ove godine ćemo u sistemu takmičenja imati 14 ekipa. Imamo ženski fudbalski klub koji aktivno učestvuje i na gradskim, ali i na regionalnim takmičenjima. Inače, region Istočne Srbije je takođe ove godine, a i prethodnih, najviše uložio upravo u razvoj ženskog fudbala i Fudbalski savez regiona Istočne Srbije to takođe prepoznao i finansijski podržao aktivnosti za devojčice. Mislim da takođe lokalne samouprave dosta dobro to razumeju i da podržavaju rad trenera koji u Babušnici, u Beloj Palanci, u Dimitrovgradu, ono malo dece što je još preostalo, uspevaju da animiraju i da okupe kroz fudbalske klubove i kroz školice fudbala koje oni imaju. Nama je cilj da kroz zajednički rad sa trenerima, ali sa lokalnim samoupravama, uspemo da u toku ove godine, pošto je ove godine 100 godina fudbala u Pirotu, osmislimo još neke dodatne programe i festivale fudbala gde će oni mimo mini-maxi lige nastaviti da se druže i okupljaju i na taj način produžimo njihovo bavljenje fudbalom, odnosno da pokrijemo gotovo celu sezonu školsku, da oni kroz fudbal, ali i kroz edukativne programe mogu da napreduju.